Ja znam, dosta toga sam video o tebi, počeo si u Kraljevu, igrao u dosta klubova i obično pitam, ja sam pitao zbog čega Pirot, šta je presudilo da dođeš ovde i šta si znao o Radničkom, pretpostavljam da si igrao protiv Radničkog. Pa ja sam igrao sam u dva navrata protiv ekipe Radničkog, jednom smo i ovde igrali, sa Borčom sam igrao, izgubili smo 1-0. Dosta igrača sam i ovako znao, čuo sam o njima kako na analizama kada smo igrali protiv njih. Imao sam taj peh da sam se prošle zime povredio, imao sam malo težu povredu i onda je bila pauza 6 meseci i onda sam se vratio i na poziv trenera Vazarevića i tako ovih iz kluba. Već i mesec dana pre početka prelaznog roka sam se dogovorio s njima, našli smo zajednički jezik. Tako da smo se sve dogovorili. Kako je atmosfera, kako si primljen, kako se radi? Moram stvarno da kažem da kako od stručnog štaba, tako i od saigrača, da smo svi lepo prihvaćeni, da je stvarno sjajna atmosfera. Došlo je par novih igrača, svi smo primljeni kako treba, dobro se radi, malo smo pojačali intenzitet. Ono što je dobro je to da nas je i vreme poslužilo, da nije bilo nekih padavina, tako da može da se radi. Radnički je prvi deo završio tu gde je završio Lazarević, trener. U poslednjem razgovoru mi je rekao da on u stvari želi da u vašim glavama bude, da hoćete da pomerimo, da smo tu negdje u sredini tabele, dakle postavio je visoke ciljeve. Jasno, pa i nama je svima u cilju da budemo što bliže gore vrhu tabele, jer mnogo je lakše i ako se odigra kako treba da možemo i da odemo negde, lakše otići kada si u vrhu nego kada si dole. Imamo i dobar raspored, u prva 4 kola 3 igramo kući, prva 2 kola kući, tako da već na početku možemo sa pobedama da odemo pri samom vrhu i ovom prilikom bih pozvao sve navijače i ljubitelje fudbala ovde u Pirotu, a i u okolini da dođu da nas podrže u što većem broju. I tebi kao i Jovanoviću želim da što bude što duže igraš u Radničkom i da rezultati budu bolji nego što su bili. Hvala, ja ću se potruditi da svoj maksimum i vidjet ćemo.